evo, tu smo, nalazimo se ispred Zvezdinog stadiona. Sad treba se smijem, ali da, dobro. Ćao drugari, kao što vidite, nalazimo se ispred Zvezdinog stadiona. Navijači polako pristižu, jer kao što znate, dobili smo dozvolu da... Eto, ne mogu ni najavu da uradim od navijača. Pogledajte samo koliko TV ekipa će prenositi baš ovu utakmicu. Svi vi dobro znate kako Marakana lepo izgleda noću, a baš pod ovim reflektorima naši igrači će zaigrati ubrzo. Polako se približavamo navijačima, oni su već glasni, idemo ka njima. Utakmica samo što nije počela, navijača je sve više i više, svi željno iščekujemo ovaj istorijski trenutak. Do kraja prvog poluvremena svi ste vidjeli, atmosfera je luda, svi očekujemo taj jedan gol. Sad nisam mali i polako se stari, a srce još za tebe. Počelo je drugo poluvreme, navijači su jako glasni i ja se iskreno nadam da naši igrači čuju sve ovo. Na, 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 na.
naše fudbalere, ja se i dalje tresem, verujte mi, očekujem još puno ovakvih prilika. Videli ste, sjajna utakmica, rezultat je na kraju 0-0, ali to nije kraj. Mi idemo po revanš u Austriju i vidimo se uskoro. Ćao!